Kako se zovete? Selinović Ajrija. Odakle ste? Iz Gunje. Kada ste došli u Brčko? Sinoć. Kako vam je? Ste bolesni? Ja sam se... Uguši me vodu i mom. Ne mogu. A to opet u Gunji provali, u Gunji se naspa voda provalba. Nema kamka stoji ta vode, ko zna kad ćemo kući. Boga pitao. Eto te.